Ja kao domaćin ne mogu samo tom budu da par rečenica, jedno iskustvo radim ja to u praksu i iskustvo u saradnji sa nevladinim sektorom. Posebno bi mogla se da je cilj organizacije nevladin sektor žele kroz svoje angažman da aktivno učestvuju u izgradnji i civilnog društva i u realizaciji programa čime će doprinijeti unapređenju celokupne situacije u našem gradu, a u posljednje vreme posebno budući da su to aktuelne teme, imamo jako dobru saradnju sa organizacijama koje se bave zaštitom životne sredine. I ovdje danas inicijativa da potpišemo jedan memorandum sa koalicijom Zelena inicijativa, jer se već niz godina bave zaštitom životne sredine, upravljanjem otpadom i tako dalje. U svakom slučaju, kada je upravljanje otpadom u pitanju, to je zaista jedan vrlo sveobuhvatan zahtevna oblast, jer realizacija projekata iz ove oblasti ne zavisi samo od organa državne uprave, lokalne sredine, niti akata i propisa koji organi lokalne sredine donose, nego značajnoj meri zavisi od aktivnog uključivanja građana u realizaciju ovih projekata. I zbog toga je naravno i potpuno prirodna i neophodna i nužna saradnja sa civilnim organizacijama. Upravljanje otpadom podrazumeva promociju koncepta pre svega smanjenja, koliko sam ja razumeo, otpada, dalje promociju selektivnog odvajanja otpada, reciklaže i kasnije ponovne upotrebe tako recikliranog materijala, sa ciljem da se konačna količina otpada koja se izmesti na deponije smanji na najmanju moguću meru i na taj način da svi zajedno damo doprinos zaštiti životne sredine, odnosno što manje količine otpada koji se dnevno stvori. Zbog toga je i potpuno nužna i prirodna saradnja sa civilnim organizacijama, sa ciljem da kroz promovisanje ovog koncepta i načina razmišljanja, kroz aktivnosti koje imaju za cilj da se senzibilišu stanovništvo Subotice, napredimo celokupno ova oblast. Danas potpisujemo memorandum o saradnji sa koalicijom, sa ciljem da se ta dobra praksa koja je već negdje zaživela u Subotici primjeri, a što sve naravno dugoročno treba da doprinese da Subotica bude lepši, čistiji i jači. Zelena inicijativa je nastala pred skoro dve godine i mi smo kroz različite aspekte pokušali da unapredimo sistem upravljanja otpadom. Na neki način smo to i uspeli, ali veliki problem trenutno predstavlja ukidanje odluka o ukidanju fonda za zaštitu životne sredine. Zelenu inicijativu čini 22 organizacije civilnog društva i one su zajedno uradile mnogo toga i ja sad mogu i o tome da pričam, ali mislim da je ovde važnije da se usmerimo na ono što danas radimo, a to je potpisivanje memoranduma o saradnji. Naša ideja je da dobru praksu i ono što su preporuke stručnjaka i eksperata iz ove oblasti, a koja je proizašla iz jednog sveobuhvatnog jedinog nacionalnog istraživanja koje se desilo u toku prošle godine, primenimo u gradovima koji žele i koji imaju nameru dalje da se bave životnom sredinom. Svi smo svedoci da, nažalost, tema životne sredine polako pada u zapećak. Evo, mene je to juče iznenadilo da je skoro uopšte nema na najnovim istraživanjima, a da neke druge teme postaju mnogo važnije, ali ovo je životna tema koju svako od nas ima, da kažem, i uticaj i posledicu, i zato je jako važno da bar na lokalnom nivou o tome pričamo, sugerišemo, razvijamo sistem i ono što je najvažnije, utičemo na građane, jer oni su na kraju ti koji generišu u najvećoj meri otpad. Ono što memorandum o saradnji predviđa je pre svega rad na reviziji akcijnih planova upravljanja otpadom. Svaka jedinica lokalne samouprave bila još prošle godine dužna, to je posle dve godine od primjene zakona, da uđe u proces revizije tih akcijnih planova. Neki, nažalost, nisu ih ni doneli. Znači, mi imamo jedan sistem koji je polovično završen, nije sveobuhvatan i to je ono što je teško. Ono što će biti još teže lokalnim samoupravama i tu Zelena inicijativa hoće da pomogne pre svega u pruženju kontakata, mapiranju problema i njihovom promovisanju, da kažemo, u
i u Beogradu i u drugim centrima gde mogu da počnu da se rešavaju, a to je pre svega ukidanje velikog broja taksi i samim tim smanjenje budžeta, a sami znamo da, da je veliki, u stvari najveći teret upravljanja otpadom upravo na jedinicama lokalne samouprave. Sve to mora rezultirati jednom mrežom opštine i gradova, koja će zajedno sa stalnom konferencijom gradova i opštine i dalje insistirati da ono što možda nije primenjivo trenutno ili zakonodavstvu, da to menjamo, a ono što je dobro da vidimo kako da se izborimo da bude i finansirano. Ključni problem sa lokalnoj oblasti zaštite životne sredine su upravo novci, tako bi i rekli. Jedna dobra vest koja će se desiti sutra je osnivanje zelene poslaničke grupe u Narodnoj skupštini Republike Srbije i zelena inicijativa je pokrenula upravo tu inicijativu i sutra ćemo provoditi zelenu poslaničku grupu i upravo nam je zato važno da ovakvi memorandumi koje ćemo, smo do sada popisali sa šest opština i gradova, nastavimo, naravno nastavit ćemo u budućnosti da, se, da ih potpisujemo i sa drugim zainteresovanima, ali ono što je važno da uspostavimo taj kanal komunikacije između predstavnika različitih stranaka objašnjavajući im koji su to sve realni problemi koji nemaju veze ni sa politikom, niti sa bilo čim, sa kojim se jedinice lokalne samouprave i građani u lokalnim sredinama susreću, a tiče se upravljanja otpadom. I ja se nadam da ćemo u ovoj godini, ja se nadam da neće biti izbora koji su nas u prošloj godini dosta omeli, da ćemo nastaviti da radimo i da ćemo uhvatiti jedan zamajac, ne bili smo se vratili na one, da kažemo, godine kada se o životnoj sredini pričalo kao o važnoj temi i kada su bila odvojena sredstva da se problemi koji nastaju u zaštiti životne sredine rešavaju na adekvatan način. Da, naglasim da je Subotica je srećna što je već više u kandidaciji ili sektor u toga se žalite zaštite životne sredine. Zato smo prvi se jedan uspešan od završetak jednog uspešnog IPA projekta sa Hrvatskom gde smo osnovali zelene oaze. Mi smo ušli u školske ustanove, preškolske ustanove i već sa decom radimo na podizanju odgovornosti i sredstva za zaštitu životne sredine. Jer sad bih ja na Mađarskom isto to da kažem ako može i ima zainteresovani za izjavu na mađarskom jeziku, ali se reći onda mi bolji. Sobat Kovarušman, Jelena Tušić, Sobat Kovarušman, ja sam dobro sredančešnja konta, to je Jelena Tuš, civilni sektor, van Jelena Majtor, za tri dana ima kogla pozitiša, da su civilni sektor, uvedi Pitori Kovarušta, da ti še sredi tu dom, ljudi zrani, ojan, najviš, ajdeš u letnek, szervezetnek van megjelenés, itt Szabadkán, mint ez a zene iniciatíva, illetve zöld kezdeményezés, illetve üdvözlöm, tudom, Milos Gyári fiat, hogy eljött ide személyesen Szabadkán, hogy aláírja ezt a, memorandumot, tehát egy megállapodást, amelytől a város azt várja el, hogy további eredményeket tudunk elérni a környezetvédelmi területén, hiszen ez a legutóbbi IPA projektum, amelyet Horvátországgal csinált egy civil szervezet, azt mutatta ki, hogy bizony a polgároknak a tudatossága, tehát a felelősség érzete ezen a téren még ugye eléggé hiányosát és jelentős előrelépésre lehet számítani is. Olyan civil szervezetről van szó, amely igen aktív, amely az egész Szerbia területén jelen van, amely a Szerbia és egész területéről begyűjtött tapasztalatokat itt Szabadkán is át tudja adni, illetve fel tudja hívni azokra a hiányosságokra a figyelmet, ahol a város lépni tud. Hallottuk, hogy ez a szervezet kezdeményezte a zöld képviselőcsoportnak a megalakulását és a szerb képviselőhátrányt, hogy ezt is helyi szinten csak üdvözölni tudjuk. Én még egyszer üdvözlöm és gratulálok a város vezetésének, Modesto Luis polgármester úrnak és Gyáris úrnak, hogy ez a kapcsolat létrejött, és hát mint városi tanácsnak, aki a környezetvédelemért is felelős, hát mondottam, jelentős eredményeket várunk ebből a memorandumtól. Köszönöm szépen! Da nam kažete, rekli ste da će sutra znači, u Skupštini biti, da tako kažemo, zelena stolica. Šta će biti prioriteti i da li ćete tražiti da se vrati fond? Neće biti zelena stolica, biće zelena poslanička grupa. To je neformalna poslanička grupa koju će činiti
za sada 15 poslanika i poslanici iz različitih stranaka i sa severa Vojvodine Elvira Kovač, poslanica koja je pristupila zajedno poslaničkoj grupi. Prioritet je da oni budu ambasadori tema životne sredine u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Šta ćemo sve raditi? Ostaje da sada definišemo zajednički šta će nam biti ciljevi i oblasti u kojima ćemo definisati. Ono što je važno da je užasno dobra saradnja sa Odborom za zaštitu životne sredine Narodne skupštine i sa poslanicima, i ono što me raduje to je da je veliki broj poslanika iz različitih stranaka. Znači imamo poslanike iz Socijalističke partije Srbije, iz Socijaldemokratske partije, iz Saveza vojvođanskih Mađara, Zeleni Srbije, Demokratska stranka, Srpska radna stranka, šta sam zaboravio još, evo, vidite prosto čitav spektar, i naša ideja je da u stvari pokažemo da politika životne sredine ne poznaje političke boje niti granice, jer to je nešto što se tiče svih nas i da bi trebalo u stvari kroz jedan dobar dijalog i kvalitetnije zakonodavstvo da dođemo do najboljih i najjeftinijih rešenja koje će nam omogućiti da živimo u jednoj zdravoj sredini. Evo, to je, da kažemo, vrlo jednostavan cilj koji će biti teško ostvariti, ali sigurno da ćemo pričati o fondu. Veliki problem, zašto je, o čemu se radi u stvari, kad je fond ukinut, ogroman novac se sada skriva u direktno budžet i on se ne vraća dalje za oblast životne sredine, jer ministarstvo energetike, zaštite životne sredine i razvoja, ono nije pokrenulo do sada ni jedan projekat, koliko ja znam, niti je pozvalo opštine i gradove da konkurišu kao što je ranije ministarstvo radilo, to jest nije ministarstvo, nego kao što je fond radio. I evo recimo imamo primjer Bačkog Petrovca, sa kojim smo isto potpisali memorandum o saradnji, koji je ušao u javnu nabavku, dobio određeni novac u prošloj godini, samo za prvi deo, kupili su kante da bi pokrili celokupno sva naseljena mesta sa, znači, sistemu prvi put prikupljanja otpada i došli su do tada da nije uplaćen ljudskim fond, nisu uplaćene pare, onda sada imaju manje u budžetu i sada to premošćavaju na različite druge načine, ne bi li sad završili taj posao. Tako da, ja mislim da je to loša odluka, ali to je jedna loša odluka. Druga loša odluka je takođe ukidanje taksi, jer istraživanje koje je prezentovano prošle nedelje u Beogradu je pokazalo da su opštine, to jest budžeti opština namenjeni zaštiti životne sredine smanjeni za 50-70%. Ja ne znam, i ovako opštine i gradovi imaju manje kapaciteta i manje novca, a velike obaveze, pre svega u temi upravljanja otpadom, i to je, znači, neće se ništa raditi, a to ne može da ostane tako, ostaćemo da to ne đubre. I to je ono što je uzrečno što sam probao. Imaš, ja, pravo pitanje, da nam kažete kako vi sad ovih proteklih 6 meseci gledate na reciklažu naše zemlje? Pa reciklaža, sistem reciklaža je postavljen i on funkcioniše. Podeljene su ove, da kažemo, dozvole koje nacionalnim operaterima, oni prikupljaju sredstva. Ono što je ostalo i dalje, čime smo mi pokušali se bavimo, možda na sajtu se vidjelo, jedna od tema kojom se zelena inicijativa bavila je uključivanje sakupljača sekundarnih sirovina u legalan sistem. To su ljudi koji su najčešće lošeg socijalnog statusa, bez ikakvog radnog staža, bez ikakvog sistema. I mi smo ponudili osnivanje tri modela socijalnih preduzeća i napravili smo te pilot programe koje smo trebali dalje sa fondom da promovišemo i da pokušamo da taj broj koji je između 30 i 50 hiljada ljudi koji rade kao sekundarni sakupljači, da ih uvedemo u legalne tokove. Ono što mene brine to je da ponovo se vraćaju divlje deponije na ulaze naših gradova, tamo gde su bile i gde su, ajde da kažemo, očišćene tokom prethodnih godina, tokom akcije i Očistimo Srbiju i svih drugih akcija, sada se opet vraćaju, ali najgore što se niko time ne bavi. I ono što mi moramo da pokrenemo je opet priča oko sistemskog organizovanja i upravljanja otpadom. Tako da, sistem nije stao, ali je tema zamrla. I to je ono što je opasno, jer samim tim građani gube fokus, nisu motivisani, opštine i gradovi nisu motivisani da uvode separaciju, primarnu separaciju otpada, promovišu smanjenje pravljenja otpada,
A da ne kažem priče oko biomase, kompostiranje i tako dalje drugih stvari. Kada govorimo o priključenju u Evropsku uniju, akcenat je na dijalogu sa Kosovom. Kakve su pozicije kada je ekologija u pitanju i kakve su naše pozicije kao jednog velikog zagađivača? Pa, mi na sreću nismo veliki zagađivači iz razloga što mi nemamo industriju koja bi mogla da, koja proizvodi veliko zagađenje. Ali ima, postoje zagađenje, naravno. Ono što je ključno to je da Evropa diktira agendu i sada je na agendi da se do juna završi, da kažemo, priča oko, ili na neki način priča oko statusa Kosova i Metohije, a sa druge strane sve druge reforme su donekle stale. Osim priče oko borbe protiv korupcije koja je uzela zamaha i treba da se rešava. Tako da, ali kad se vratimo na to šta je, šta su bile prioriteti, šta će biti prioriteti ukoliko mi u junu dobijemo datum početka pregovora, to će sigurno biti veliki deo oblasti životne sredine. Ono što je ključno, to je da za to nam treba novca. I to je kroz fond bilo dobro planirano, jer u celom regionu, u svakoj zemlji, postoje fondovi koji rade na sličan način. Nismo mi to izmislili. I bilo je loša je odluka zato što je fond ukinut, jer u njega se slivao novac koji je u stvari bio namenjen tome. Da li je bilo zloupotrebe ili nije, to je ko su pojedinci odgovorni. Ali to ne znači da instituciju treba ukinuti, jer, a ništa drugo nije sporeno. To je ono što je problem, što je napravljena rupa, a ništa drugo nije sporeno, niti su pokrenuti, niti je ministarstvo finansija koje se bavi financijom, niti ministarstvo životne sredine koje bi trebalo da pokrene projekte, tako da, evo, sedimo i čekamo. Pomenuli ste deo problema, da li možete da precizirate, da konkretizujete pozitivne primere i pomenuli ste i preporuke eksperata. O kakvim preporukama reč? Radi se o tome, naše istraživanje je pokazalo da postoji velika nesrazmjera između onoga što je napisano na papiru u lokalnim akcijnim planovima i onoga što se dešava na terenu, to je u implementaciji. Zato je zakonodavac predvideo da posle 2 ili 3 godine se napravi revizija tih planova i da se vidi, da se oni, da kažemo, uživotvore, to jest da postanu životno moguće, to jest da mogu da se implementiraju. Jer jedno je kada pišete i kada imate jednu projekciju, neku ideju šta biste vi sve radili, a drugo je kada to treba da isfinansirate, operacionalizujete. To ima mnogih problema. Ima dobrih primjera, ja mislim da je Subotica sigurno jedan od takvih primjera. Inđija, Beograd je krenuo sa, pre svega, primarnom selekcijom otpada i samim tim, ajde da kažemo, većim upotrebom otpada u sistemu reciklaže. Ono što nedostaje, to je da izgradnja transfer stanica, izgradnja reciklažnih centara, reciklažnih dvorišta, jer to je isto sada zamrlo. Napravljeno je, koliko ja znam, 12 ili 15 reciklažnih dvorišta u različitim gradovima, ali od negde proleća prošle godine ni jedno više nije napravljeno i sad, znači, naprosto je taj sistem stao. Potrebno je da nađemo negde sredstva i novca da nastavimo, jer samo na taj način ćemo moći da izvršimo, da kažemo, tu primarnu separaciju otpada. Recimo, na našoj konferenciji koja je bila u novembru, opština Obrenovac je prezentovala, jer oni su otišli i dalje, oni su napravili i sekundarnu selekciju i oni danas faktički skoro sav svoj otpad i ono što ne može da se upotrebi završava u Beočinu u cementari, tako da oni faktički prodaju otpad koji ne može da se reciklira, a sve drugo što može da se reciklira je otišlo u sistem reciklaže. Tako da je opština Obrenovac recimo jedna od retkih opština koja je zaokružila, ali to je nedovoljno jer to nije ceo sistem u smislu celokupne države. Tako što da bi ideja jeste da se pozitivnim iskustvima iz drugih gradova, u osnovu delom nekih iskustva koje Subotica ima, unapredi ova oblast, ali da pokažemo da je zaštita životne sredine nadpolitično pitanje i da umrežavanje više gradova i opština u zelenu inicijativu pokažemo sabornost i snagu u rešavanju problema koji su dugoročno aktuelni i dugoročno će biti izuzetno dominantni ukoliko govorimo o našim obavezama pristupanju u Evropskoj uniji. Jer time što u ovom momentu ne rešavamo problem otpada, nama dugoročno
dolazimo u situaciju da mnogo značajnije i veća sredstva izdvajamo za sanaciju divljih deponija. Dakle, mi ovima što sada se ne realizujemo projekte reciklažnih dvorišta, reciklažnih centara, što ne selektujemo primarno i sekundarno otpad, mi samo vrlo kratkoročno problem, da kažemo, stavljamo sa strane, on narasta i vrlo uskoro ćemo imati isto one probleme kao i potrebu za finansijskim sredstvima koje smo imali od pre 2 godine kao država, a to je pre svega pitanje čišćenja rečnih tokova, sanaciju divljih deponija i svega onoga što smo uspeli da uradimo prethodne 2 godine, ali se plašim ukoliko ne bude se probudila svest o jednom sistemskom rešavanju ovog pitanja, da će ponovo doći to situaciju. Tako da inicijativa, zelena inicijativa je izuzetno značajna za naš grad, jer Subotica uvek imala senzibilitet i bila je osvešćena po ovom pitanju i na nas možete računati i kada su u pitanju naša iskustva, ali naravno i naša pitanja, jer želimo da naravno naši firma.